Dobro jutro, džezveri. Dobro jutro, džezveri. Ajde, ajde, ustani, sunce već izašlo, ko će da ga pozdravi? Pomoć! Dobro jutro, ljudi, kako se osjećate? Danas je ponedeljak i ja se osjećam eventualno zato što Vlogmas kreće da bude prava paranoja, pravo ludilo. I no descansaré hasta conseguirlo. Ja sam perfekcionista, to sam vam već i rekla, i ja sada razmišljam da li sam zadovoljna materijalom od juče, da li nisam zadovoljna materijalom od juče. Hi sisters! I ujedno se snimam za sutra. Elem, trenutno je 9:15, ja sam ustala u 7, tako da, evo, radno već 2 sata, to ću vam tamo pokazati. Došla sam samo da vidim najvećeg lenjivca na svetu koji se nije pomerio odavde od jutros. A zašto nisi ti ustao? A zašto ti nisi ustao? Da čujem. Ćemo pomaziti Beku. Ajde, dođi da pomazimo Beku. Ajde. Trgovinska politika, ekonometrija, informacioni sistemi, engleski, teorija organizacije. Pa kaže, matematika za ekonomiste, 10 kao vrata. I baš zato danas ćemo pričati o matematici. 10 stvari bez kojih ne mogu da zamislim život. Kao što vidite, atmosfera je radna i evo odmah da kažemo koja je to prva stvar bez koje ne mogu da zamislim ni jedan dan. Gospođica Mrs. Always Right vam kaže da je to moja kafidžonka. Ova je ispijena jutros u 7, ali nakon što doručkujem popiću još jednu, jer ukupno pijem 3 kafe dnevno. Što se moje kafe tiče, potrebna su nam ukupno 3 sastojka, ne računajući vodu. Nekako, meni je bitno iz koje šolje pijem. Volim da je šolja u principu manja i otprilike pravim pola šolje ove kafe, što bi rekla Sara, izvini, jel meni možeš puno šolju kafe? Ja kažem, ali receptura je samo za pola. Uvijek pijem Nescafe Gold. Zatim šećer i sojino mleko i ne pijem bilo koje mleko, ovo vam pokazujem iz razloga što ovo mleko utiče na ukus kafe. U pitanju je sojino mleko koje izgleda ovako, mislim da sam vam ovo već jednom prilikom pokazivala. Jednu puniju kašiku kafe, jednu ravniju kašiku šećera i 4 brega sojinog mleka. Kada hoćeš nešto toplo, klekneš ispod koze, stiseš malo ono bimence, puna usta mleka. Kakvo mleko s bregom? Sunce ti jebem krvavo. I idemo negde malo iznad polovine. Kako sam čudna sebi sa zavezanom kosom, ljudi! Pre nego što pređem na stavku broj 2, da li ste svesni da Dunja ima repić? Njam! Pogledajte, ja sam druga osoba. Kmnji! Krećemo na stavku broj 2 i druga stvar koja čini svako moje jutro jeste naravno doručak, iako ovo deluje tako knji, zapravo i nije, zato što ja poznajem mnogo ljudi koji ne doručkuju ili koji doručkuju prekasno. Nakon što sam radila nutrigenetski test na VS klinici, nutricionista Đole mi je rekao jednu obaveznu stvar, jer sam ja počela da je ne poštujem, a to je da doručak mora biti najkasnije do 10, jer tada organizam vaš najbolje vari. Tako da, ako doručkujete posle 10, smatrajte da niste doručkovali, nego ručali. Moja mama je nama usadila tu naviku za rani doručak još kada smo bili deca i sjećam se, ono, u 7:30 kreće škola. Mi u 5 do 7 moramo bar nešto da, što bi rekla mama, stavimo u kljun, jer tog momenta kada vi krenete da jedete, u stvari metabolizam krene da radi. Moram da kažem da sam se u poslednjih par meseci malkice razmazila i da sam krenula da pijem kafu pre nego što doručkujem i da to dosta zbunjuje i moj ritam i dalje jelo i da ću to prestati od 1. januara da radim zato što bukvalno nema potrebe. I nakon nutrigenetskog testa otkrila sam da treba da izbegavam i mlečne proizvode, znači pavlakicu, i proizvode životinjskog porekla,
recimo pršuticu i kada jedem nešto životinjskog porekla treba da ne bude u pitanju crveno meso, tako da ja u poslednjih mjesec dana, ljudi, isprobavam svašta nešto da jedem za doručak. Ja sam fan slanog doručka, mnogo više nego slatkog, mogu da pojedem slatke, ali mi onda kafa posle tog je onako knji. Tako da će se ovaj vlog zvati knji. Danas ću probati po drugi put u životu da napravim ovsenu kašu koju sam jela u Blumu. Nakon što smo Janka i ja jedno jutro doručkovale tamo, Janka je otišla i što ona kaže, napravila odmah sljedeći dan sve isto, a Dunja failovala životno, ništa nisam dobro radila, tako da ću sad da se presaberem i da pokušam još jednom iz početka da napravim ovsenu kašu. Bananu nemam, nego ću koristiti maline, tako da neka nam je Bog u pomoći. Ovaj kikiriki puter je predivan, inače nisam neki ljubitelj kikiriki putera i mogu da živim bez njega, ali jako lepo bio sa ovom ovsenom, maline ili masline, ko kako voli, i whey protein. I ovsene ćemo skuvati u badevom mleku. Nadamo se da je ukusnije nego što izgleda, a sada ćemo i da probamo. Iskreno, topinger. Ćao, topinger, odjeva, blok. Moram da vam kažem, kada ovako krećem da pričam na listi broj 1, broj 2, broj 3, osjećam se kao da vodim UK MTV Top Charts R&B. I na našoj R&B listi, na mjestu broj 3, stvari koje radim ujutru, nalazi se nešto što ćemo objediniti u jednu sekciju, iako su zapravo dve, higijena i nega. Zaista mnogo ulažem u negu kože, negu kose, negu lica. Elem, ovdje se dešava all the good stuff, ja sam se upravo isčuširala. U principu se trudim da sad ne budem sat i po vremena ujutru u kupatilu, ali da uradim ili peeling ili masku, naravno da operem zube, da se umijem, da nahranim svoju kožu, da sredim frizuru i da sam onda nekako slobodna za ostatak dana. U principu se, kada sam kod kuće, ne šminkam, ali danas ću se našminkati samo zbog vas, da ne morate da me gledate ovako. Što se umivanja tiče, obožavam da koristim ovu stvar. Bukvalno ostalo je još malo, kao i mojih živaca tokom vlogmasa. Koristim penu za umivanje i nekako kada naviknete na ovakvu penu, kada se umijete posle toga samo vodom, budete i sezona i to je to, jel? Danas ćemo staviti jednu maskicu, jedna od mojih omiljenih. To je The Body Shop Himalaya Charcoal. Izgleda predivno, kao i moja psiha. Prvi put kada sam stavljala ljudi ovu masku, bukvalno ćosička je vrištala od smeha. Ja nisam mogla da poverim lici, nisam mogla da skinem masku koliko sam je stavila. Tako da ja sad kao štedim, a nikad ne znam da li sam stavila premalo ili previše. Ko će ga znati? Knji! Sljedeća na redu, pranje zuba. Električnu četkicu koristim već 3 godine i ne bih je zamenila ni za šta, apsolutno na svetu. Jedno od najčešćih pitanja od kad se ja bavim ovim poslom, kako su mi tako elizuli? Ja moram prvo da kažem da je higijena baza svega, a da onda sve što radite posle toga može da dođe samo kao šlag na tortu. Tako da, molim vas, obratite pažnju na to i vodite računa o svom osmehu. Kada god nekog pogledam, prva stvar koju vidim su oči i zubi, i to je nešto što ništa drugo ne može nadomestiti. U sljedećem koraku prelazimo na brzinsku hidrataciju. Inače se danas ne bih šminkala jer ne bih imala neki veliki povod, ali što bi rekli stari Grci, malo da se doteram za vas. Ne zaboravite da ukoliko provodite vrijeme napolju, uz ovaj vetar i sve, obavezno imajte ili BB kremu ili puder. Kaže moja kozmetičarka pre neki dan, Dunja, nemoj da mi zaboraviš da nosiš BB kremu ili puder, zaštiti svoj lice. Frizura je sređena, ako se ovo tako može nazvati, i kao posljednji korak koristimo lip balm od Laneige, moj omiljeni, koji koristim uveče, ujutro ili kad god, iako na njemu piše lip sleeping mask. Kako će tačno moje usne da znaju da li je dan ili noć? Knji! Stvar broj 4 na našoj danas top chart Dunja's Morning listi jeste muzika. Ja mislim da od kada su uveli Insta story na Instagramu i od kad sam ja onako kroz muziku počela
da express my feelings. Ja mislim da su mene ljudi totalno drugačije doživjeli. Ja sam neko ko obožava muziku od malih nogu, ali nekako kako sam rasla, tako sam sve više i više žanrova volela. I često ljudi kažu da ne mogu da veruju koliko pesama znam, ali koliko pesama različitih žanrova. Kako ćete znati da mi je jutro dobro, kako ćete to prepoznati na mrežama? Dakle, ja kad ustanem, upalim ovde zvučnik. Ukoliko čujete da od ranog jutra pevam ovako nešto, onda znajte da mi je dan i više nego dobar. Ili, to može biti recimo tematska muzika, s obzirom na to da Miss Jelke 2020. moramo da ispoštujemo, nekad je to i ovako. A merry little Christmas, let your heart... Treći mood. Da vam Dunja pošteno kaže, mnogo puta provedem dan u pidžami, međutim, imam i ja svoju uniformu. Ovo je inače moja omiljena pokućna i dokućna i okokućna trenerka. Možda posao, možda izaći, tako da takve stvari su nam neophodne u ovakvim vremenima. Dakle, ovaj deo oblačenja nećemo staviti na listu, ovo je bilo gratis, zato što se ne obučem svako jutro. Zamisli, nekad se obučem u 4 sata popodne. Razlog što ja ustajem generalno rano, to jest svako jutro između 6 i 7, bar se trudim, razlog je taj što imam mnogo i ovog administrativnog posla, pod znacima navoda administrativnog, ali dosadnijeg dela posla, gde ja radim na dva kompjutera, imam dva kompjutera, dva telefona i non stop sam na vezi sa nekim, a najčešće sam na vezi sama sa sobom, pa pravim razne planove. Sastavni deo svakog mog jutra jeste kompjuter. Ja inače nisam osoba koja gleda bilo šta na telefonu, koja radi bilo šta na telefonu, mailove ne mogu da pišem na telefonu, to jest radim to jako retko kada kompjuter nemam u sebe. Ponedeljak je inače najvažniji dan za ovu vrstu posla, dakle za neprekidno sedenje za kompjuterom, zato što ja volim da ponedeljkom posložim sve i da celu nedelju isplaniram druge stvari, dakle ne mora se desiti da svako jutro ovde sedim po 4-5 sati, međutim volim da izvojim minimum pola sata do sat vremena da sve lepo pređem mirne glave. Da bi sve moglo da funkcioniše kao što inače funkcioniše, ja moram da imam tabele, planer, ovo je moja omiljena knjižurda u kojoj zapisujem sve ideje. Ovaj posao generalno zahteva mnogo više rada nego što to vama deluje, jer to kako ja predstavim na mreži da nešto izgleda, to izgleda onako vrlo spontano, lagano, što jeste u 70% slučajeva, ali u onih 30% slučajeva iza toga stoje dani i dani razmišljanja kreative, pravljanja scenarija. Sećam se onog videa za Deezer koji vam se jako dopao. Ljudi, ja sam to bukvalno snimala 5 dana. Vi pogledate taj video od 5 minuta i budete iz fazona haha, jako smešno, ja budem iz fazona jako smešno. Ne znam koji smo broj na listi više, znam samo da ću sada vam pokažem koje to suplemente pijem. Znači, ovo su mi 3 glavna, zato ih stoje tu da ih nikako ne promašim. Prvo što pijem, pogotovo zbog moje situacije sa lošim crevima, jeste vitamin D. Svi skoro vitamini su mi od Solgara. Sasvim slučajno nekako sam naučila da kupujem njihove vitamine. I znam da mnogi ljudi znaju da treba se pije vitamin D, ali sve manje sunca i sve manje kvalitetnog sunca, tako da su nekada govorili da zimi treba recimo deci da se daje vitamin D, ali ja kažem da treba da se pije tokom cijele godine. Moj je ovaj tečni, ima ukus na neki citrus i prema nutricionisti Đoletu, vitamin D treba da se pije oko 4 sata popodne, zato što se tad najbolje resorbuje. Ono što pijem ujutru ili jedem, pošto evo ovi se jedu, jeste vitamin C. Nekada kupujem i one od 1000 miligrama i pijem ovaj Skin Hair and Nails formula. Ovo sada nisam popila, tako da ću iskoristiti priliku. A pesma kaže top, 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 čina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna, da repinam ja.
I ono što pijem uveče su ove dve stvari. Omnium, ovo je također Solgarov neki kompleks vitamina. Đole kaže da se uveče piju lekovi za varenje, kao što je, na primjer, probiotik koji pijem, pije se uveče. Osim toga što jesam promenila malo način ishrane, ali nisam u potpunosti kako bi Đole voleo, od kad pijem probiotik, nijedan dan nisam imala mučninu. Neka, neka, nek se zna da te volim ja. Ljubav, duša, stavka, čavka, srce i sve ostalo jeste ova ovde gospođica bez koje, da vam kažem iskreno, ne mogu da zamislim ni jedan dan, ni jednu noć, ona mene ljubi. Baby, jesi me razumela, Stasi, ti meni? Smaram te, jel? Okay. Ja mislim da ti imaš samo jednu stvar na svojoj listi, jel tako? Jesi gladna? Jesi gladna? Ajde. Ajde ako si gladna. Ali morat ćemo našu metodu, znaš? Rekao je Miki Samba, nema ručak u Činiji, moraš da ga zaradiš. Ljudi, bukvalno ne pitajte me ništa, ali bukvalno me ne pitajte ništa. Ajde. Sedi. Sedi. Ajmo hop gore. Treba je malo da uđu što se. Ajmo hop gore, brzo. Hop. Hop. Zašto me maltretiraš? Treba Miki Samba da vidi kako se blamiramo. Jel vi obavezno morate na mojim stvarima, jel? Jel obavezno morate na mojim stvarima koje vam i nisu na mene? Moje guze i maze, moje guze i maze i laza. Si ti moje guze i maze i laza, jeli? Jeli smeško? Zašto nikad nisi pokazala na Instagramu kako se ti smeješ? Kako se ti smeješ? Neće da se smeje za Instagram. Baby je veoma privatna osoba. Ja sam ovaj ljudi jedan od onih tipova koji ne može da sedi, a da vidi prljave sudo ili da vidi neki haos i tako da se iskudira kao ja ne vidim haos, ja ga uvek vidim. I recimo ukoliko nisam uspela uveče da operem sudove, onda ih operem ujutru, volim da je to sve rasklonjeno i da je koliko toliko to upeglano, a za sve ostale poslove tu je Đole. Đole mi je već skoro dve godine najveća pomoć u kući, svi ostali gledaju svoje posle, niko mi ne pomaže i ja ga koristim svaki dan. I kad biste samo videli koliko prašine on nahvata svakog dana, iako ja ekstremno vodim računa u kući i volim da mi je sve čisto, iskreno da vam kažem, ne bih mogla da zamislim više život bez Đoleta. Hteli mi to da priznamo ili ne? Kad god, šta god da radimo, da li doručkujemo, da li pričamo na telefon i sve vreme dok to radimo mi scrollujemo. Ja imam tu sreću da sam prestala da koristim telefon uveče, tako da ja kada završim sa obavezama, ostavim telefon u kuhinji i spavam bez telefona, ne scrollujem pre nego što zaspim i tako dalje. Međutim, ujutru to sve nadoknadim. Nemoj, molim te, crnu kroniku, samo to nemoj. Pazi se, evo, ne idem nigde, evo, jel me gledaš svaki dan, ne idem nigde. Ma, kupila sam KN95 maske. Ja zato jedem lički kupus i neće mi ništa biti. Kumite! Šta radiš? Zoveš me da mi kažeš da me voliš. Veverici! Šta si te uradila? Fora, Saro. Zvonu, šta radiš? Pa gde si ti? Šta radiš? Vidi šta čuvam za tebe. Piju, piju, piju. Pa ti pojela malo. Pa gosti su mi bili, ništa me ne pitaj. Hoći te poljubiti? U nos. Da, da, zim. Piju, piju, piju. Nisam te samo razumela, jel ti voliš gosti? Ne. Nije isto, samo dođu i pojedu ti tortu i popiju ti sokove i odu kući. Da. Ajde, moram da idem da izvedem baby, vidi koliko je pun stomak, vidi. Koliko je stomak, upišat će se, vidi koliki je stomak. Brinila sam u crvenu. Ubiću se. Koji nosi torbu sa crvenim dugmetom. Kada u petak da dođem po tebe, samo mi reći. Jako rano. Kad ti je jako rano? Pola deset. U jedan sat. Pa to nije rano. Rano je u 8. Dođi po mene u 8. Ili u 8:15. 8 sam.